Vršilac dužnosti direktora Kancelarije za IT i e-upravu Milan Latinović rekao je da je namera države da se u narednom periodu u okviru programa Srbija 2027 utrostruči kapacitet data centra u Kragujevcu. Mi nameravamo u narednom periodu u okviru programa Srbija 2027 da proširimo kapacitet ovog data centra ovde, da praktično tripliramo kapacitet ovaj koji sada imamo. Planiramo da pored superkompjutera koji smo nabavili pre dve godine i koji dajemo takođe besplatno korišćenje institutima, fakultetima, start-upovima, odnosno svima koji su zainteresovani i koji mogu da iskoriste te resurse, planiramo da u okviru programa Srbija 2027 nabavimo još dva superkompjutera, od kojih jedan već u proceduri nabavke, gde će kapacitet koji sada imamo biti najmanje upetostručen. U planu je i izgradnja inovacionog distrikta koji će biti jedinstven u Srbiji i jedan od nekoliko takvih u Evropi. U toku su pripremni radovi prve faze koja podrazumeva objekat od 4700 kvadrata i duplo veću garažu, a čitav inovacioni distrikt trebalo bi da ima preko 60.000 kvadratnih metara. Planiramo da u saradnji sa Ministarstvom nauke, ali preko kancelarije koje će sve to da isfinansira i da odradi, da napravimo inovacioni distrikt koji će biti jedinstven u Srbiji, a jedan od par takvih u Evropi, gde ćemo imati kako za mlade, tako za stručnjake, tako za kancelariju za informacionu bezbednost, za start-upove, za mnoge druge laboratorije i komercijalne sadržaje, gde će svi oni moći na jedan potpuno specifičan način koji nije do sada viđen da koriste te resurse koje ćemo mi sagraditi. Reč je o jedinstvenom poslovno-komercijalnom kompleksu u kojem će se, između ostalog, nalaziti Nacionalni centar za informacionu bezbednost i peti naučno-tehnološki park u Srbiji.